Hoću da vam kažem da je ovo četvrto gradilište koje ima vodu, znači radimo kanalizaciju u Velikom selu i naravno radimo dve ulice kada je u pitanju zamena vodovodne mreže. Znači maksimalno koristimo kapacitete koje imamo da bi izašli u susret ljudima, da uradimo sve one probleme, da rešimo koje su do sada imali. S mesnom zajednicom Berilovac imamo zaista izvanrednu saradnju i drago mi je da je to i to došlo na red. Znači deo Berilovca nije imao kanalizaciju, ovi radovi su u toku. Kao što ste čuli, negde preko 100 domaćinstava će biti priključeno i ja se nadam da u nekom razumnom roku, mi smo planirali orijentaciono godinu dana, očigledno da će to biti brže. Vidim da radovi ovde idu dosta dobro zato što je jednostavno zemljište ovde pogodno za te radove. Vrednost ovih radova je po ovim novim cenama koje imamo nekde oko 60 miliona dinara, 3700 metara je dužina kanalizacije i mi smo, ali to je naša interna podela, podelili ovaj posao na tri dela, znači sada radimo ovaj prvi krak, još dva kraka imamo i nadam se da će ovde ljudi biti zadovoljni kada završimo ovaj posao.